izolacije večeras nakon igre istine koje će se preseliti u izolaciju i takmičiti se u duelu u nedelju sa nekim od vas, a ko će to biti, odlučili su gledaoci. Sad ćete čuti kome su najmanje poverenja ukazali ove nedelje gledaoci, a bit će veliko iznenađenje jer ja već znam o kome se radi. Dija, izvoli. Dija, da. Šta misliš da li si ti u pitanju? Yes. Mina. Mina Vrbaški. Mina, ti vreme da ideš kući? Pa jeste. Jeste. Kako? Hoće ti faliti Mateja? Pa hoće, ja sam danas njemu i rekla da... Da ideš da rađeš stan, šta? Da osjećam da idem kući. A do sada te osjećaj nije varao? Nije. I treća osoba, treći zadrugar će se pridružiti večeras. Ajde na noge, lagana MC Alex. Pridruži se ovim devojkama. Da li su gledaoci osudili sve ono što je MC Alex uradila Matoroj nakon 9 meseci boravka u zadruzi? Saznaćete vrlo uskoro, jer jedna od njih tri će se boriti sa Carem u duelu u nedelju uveče. Šta je bilo? Bože. Ujelo ti dostojanstvo. Mina, Dija ili MC Alex, jedna od njih tri, će se pridružiti Filipu Caru u izolaciji. Devojka je u pitanju i ima 4 slova u imenu. Ili nadimku, ajde sad šta vam je to više. Znači, A, L, X, dobro. D, I, ja, M, I, na. Milane, sjedi na D. E, sad da pitam Matoru. Šta misliš, Matora, da li je došlo vreme da se, evo, prosiš sa MC Alex zauvek i da dobiješ vremena da zaboraviš totalno tu priču i šta ti ova devojka uradila? Čekajte, ljudi. Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Jel misliš da ona ide u izolaciju? Ne znam koji. Stvarno ne znam. Evo, ja ću vam reći da Mina Vrbaški ne ide. Mina, ostaješ i dalje u zadruzi. Već je onda luks ostati bez ribe. I imaš još vremena da ubediš Mateju da mu se sviđaš. Ja nemam potrebe nikomu ništa. E, to mi se sviđa, poslušala si me, znači, prošli put. Rekao sam, nemaš potrebe nikoga da ubeđuješ. Kome se sviđaš, on će ti sam to reći i pokazati, ili tako? Milice, hoćeš ti da se pridružiš ovim devojkama? Pa ja hoću. Evo, Dija ili MC Alex, jedna od njih dve su imale najmanje poverenja, dragi gledalaca, ove nedelje. Svakim danom se glasa na televiziji Pink, imate sve brojeve na koji možete glasate i kako, na koji način glasate za njih. Sada je vreme da se telefoni uzmu u ruke, da se sačuvaju vaši omiljeni likovi iz zadruge, sve ono za koga ste se borili svih ovih meseci, e sada pokažite i podržite ih. Bliži se finale, bliži se superfinale. Mi moramo naći pobednika. Pobednik je samo jedan, a jedna od njih dve sigurno to neće biti, jer će u nedelju da se takmiči sa Filipom Carom i mislim da će biti jako žestoko u nedelju. Tako da pozivam i Filipove fanove, podršku, ljude koji ga podržavaju da glasaju za njega, a i za jednu od njih dve. Ali to nećeš biti ti, draga MC Alex. Dija, ti si nominovana od strane gledalaca i pridružit ćeš se Filipu u izolaciji u nedelju. Odlično. Imaš nešto da poručiš gledalci? Možda pozoveš neke glasače, VB, bilo šta. Milane, ja sam mislila još prošle nedelje da ja idem, zato što sam na samom startu rekla da ću biti samo 2-3 nedelje ovde. To si ti mislila? Pa dobro. Da. Neka bude da sam mislila, da. Pa ništa, ja se radujem da idem. Meni je zadovoljstvo bilo da sam bila mesec dana ovde. I to je to. I misliš da možeš dobiti Filipa Cara? Ne, naravno da ne. Pa ne. Okej. Evo čuli ste, Filip Car i Dija će se u nedelju takmičiti u duelu kod kolege Darka Tanasijevića. Biće jako zanimljivo jer veliki šef je pripremio jako zanimljivu igricu. Već znamo napred, mada ne pojma o čemu se radi, ali ajde, uvek je zanimljivo, pa da najavim. Tako je. Ono što sledi po mom izlasku odavde je igra istine koja treba da obeleži svih ovih 9 meseci vaših boravka ovde. Ja jedva čekam da, kad bi mogo nekako da uđem da kažem šta si danas rekao da ćeš pitat negri istine, učute se ti koji su najavljivali. Ali niste vi, Mila Milošević, nećete nikad ni biti.
Idem, pozdravljam vas za gledalci, ostanite na televiziji, uz televiziju Pink, uz Zadruga, Igre istine. Čućete ko počinje igru. Ćao! Ja iz ova smo ostali od onog što smo hteli da pitamo. Eto vidiš, čuo sam.